Evo, nemoj me za YouTube, pa. Jelko, jesi neki influencer? Idemo u Mostar, zabavimo se, kuhamo se, ne popnemo da tamo i vratimo se lagano prema Sarajevu. Je za sad dobro prošlo, smrdnuo sam se, nisam vozio sam po ograničenju 110-120.
U klubu bomba, Hiroshima, neka mala mrda bokovima. Ja bi da pravim poziva, lortaci su po blokovima. Mala drži prestol, muzika je vozi ko Ferrari Enzo. Sve je očigledno, voli da se igra ko da je Nintendo. Mala je Armageddon, s njom bi seks inferno. Ona pije Hugo, jebi ga ja samo 50 Branson. Likovi su prava tuga, ko da je 92. Evo mi novog kuma, noć je crna kao puma. Gledam što se krije iza pogleda, ne znam joj ime, hladna ko januar. Oči joj divlje, ja sam razmontiran. Pitam šta se pije, konobaru da. Dobro veče, izvolite. Šta pije ona crna? Koja ona tamo? A, tamo. Opa, vi ste već treći gospodin koji šalje piće. Moram da kažem da imate odličan ukus. A ona, ona uvek pije isto. Hugo, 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 mala pije samo Hugo. Hugo, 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 nosim Hugo, ništa drugo. Hugo, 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 mala pije samo Hugo. Hugo, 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 nosim Hugo, ništa drugo. To bi bilo to što se tiče Mostar Free Trailsa. Nisam ostao dugo jer je onaj prevruće. Prevruće, vidio sam što sam želio da vidim, nisam se trku. On će ima tu orban stvarno, svaka im čas. Dobro su vozili. Onaj, dogodine planiram, ali vidjet ćemo. Dobro dana je puno.